Visoka škola strukovnih studija za menadžment u saobraćaju u Nišu upisuje 10. Generaciju studenata. Direktor profesor dr. Andon Kostadinović kaže da je veliki broj zaposlenih diplomaca samo jedan od razloga zašto je ova škola dobar izbor. Poručio budućim brucošima da pre nego što se odluče za bilo koji fakultet, akademsku ili strukovnu školu, nezavisno od naše strukovne škole koja radi već 9 godina, znači sad upisujemo 10. generaciju 2014-15. da prvo provere jesu li naši fakulteti u Nišu, odnosno strukovne škole i akademske, koliko već gravitiraju ovde, da li imaju akreditaciju ili nemaju akreditaciju. To je prvi, ja bih rekao, prvi korak. Drugi korak da da sagledaju mogućnosti da li će moći prema strategiji razvoja obrazovanja do 2020, da li će moći da se zaposle. To je drugi. Ja vam moram reći da samo negde od 5 do 7, 8 studenta koji su završili kod nas, diplomirali na visokoj strukovnoj školi i specijalizirali, da samo negde od 5 do 10, 8 studenta nije našlo posao. Znači, svi su zaposleni i postoji veliko interesovanje. O bezbednostnim sistemima u Republici Srbiji sa studentima je razgovarao profesor Miloš Grahovac. Tema je jako kompleksna i sama po sebi zahteva dosta naučno-istraživačkog rada, dosta iskustva, dosta poznavanja ove oblasti. Sistem bezbednosti je jedan složen sistem, njim se treba baviti, tako da... Kako se pokazao naš sistem bezbednosti? Ja mislim da se pokazao dobro, obzirom na to šta je sve ovu zemlju snašlo i s obzirom na to da je to bilo vrlo ovako jedno neprijatno iznenađenje, neki kažu očekivalo se, neki kažu nije, ipak mislim da je kada se sve generalno sagleda, država, odnosno jedan sistem bezbednosti, dosta dobro odreagovao u ovoj situaciji. Škola je akreditovana i studentima nudi tri smera: menadžment u saobraćaju, javnim uslugama i pravo i bezbednost.